A sada jedna igra za sve goste, goste. Svi molim vas po tablu. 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 Nečija jakna. Tablu. Marker. Brisač. Mislim, sunđer. Poslali su mi iz odeljenja da uzem, da, ove i sunđer. Ja ću... Sutra, vrate. Ja ću ovako. Imamo... Ozbilja dimenzija. Imamo pet pitanja. Nema nam Vuk. Neka. Možete i zajedno. Ne bitno. Mi smo zajedno. Molim vas, vidi, ne virite jedni drugima i želimo da vidimo večeras kako razmišlja ova družina u emisiji. Pazite ovako. Tijana postaje pitanje, molim vas, bez onih konkretan odgovor na tablu i kad ja dam znak pokazujete. Tako je. Idemo. Ko bi bio najbolje zaštitno lice Laze Lazarevića? Od prisutnih u studiju. Naravno, od prisutnih. U studiju ovdje. Tako je, od vas. Nemoj da mirite, jako su neprijatna pitanja. Ko bi bio najbolje zaštitno lice? Ne smete da pišete svoje ime. Ne smeš svoje ime da pišeš. Pa to je Laza Lazarević. Pa ova ustanova za... Zaštitno lice. Za ludaru. Pa samo da. Tako je. Od nas ovdje u ovoj prostoriji. Slobodno napišite, jesne ljudi. Alo, nemoj, ja ću tebi, ti meni. Napiši što ako iskreno misliš. Jel baš od svih nas ili... Možete i mene slobodno ako treba. Od gostela, ali gotovo. Aj, gotovo sad, ne vezi. Da vidimo, znači, prvo da vidimo šta mislite jedni od drugima. Okreni, David, okreni. Mensur. Mensure, šta ste napisao? David, Vanja. Ja mogu da objasnim, ja mogu da objasnim. Ja mogu ja. Evo ovako, ja kad sam ušao prvi put... Vanja, ne smeš ti. Ne smeš ti. A, sorry, ja rekao, ko nije za sebe, nije ni za druge. Kad sam ušao u zadrugu, tri, ja sam baš posmatrao Mensura, ja ga gledam, druže, on jede salatu i ljut načinio. On jede, ja gledam, druže, šta mu on ljut na sve? On je bio toliko ljut, negativan, ide tuča sam u zid. Kida, pojako mu nije normalno. Ja sam kad si otkinuo neka vrata. Da, Romero, kad je otkinuo Porsche da me čeka Porsche. To je legendarni događaj, zub me boli 4 dana. Znači, brate, boli me mozak, život me bolio. Brate, popizdio sam više bio, nisam mogao da čekam, daj mi zubara druge. Samo onaj bol, 4 dana sam istrasan ona... A Mina kaže čekat ćete Porsche. I dan danas A kako Mina kaže čekate Porsche? Dobro, Elma, da vidimo što Elma kaže, to je... Svi smo za Lazu, dobro, ajde, izbačen iz Laze. Ko? Ti si izbačen iz Laze. Ne seća se. Katarina? Meni se neprijatno, ja sam iskreno odgovorila. Iskreno, treba nam iskreno odgovor. Ajde, ajde, ajde. Iskreno, iskreno. Nemojte da se ljutite. Ja znam ko je. Vuk. Ja sam bio u Lazi, nije to ništa strašno. Sano si bio? Bio u Lazi, da. Što? Pa zato što sam u nekom drugom realitiju pretio da ću nekog dubim na spavanju, pa su me poslali na... Saslušanje. Saslušanje, ja. Pa si shvatio da nije okej da ubiješ nekog druga. Onda sam shvatio da je to jako loša stvar. Tom si čelom se sad zvezdaš ili zvezdaš sad? Ja sam ozbiljno, aha. Bio ulazio 4 sata na ispitivanje. Vuče, jedini si u belom. Dobro, idemo dalje. Sljedeće pitanje. Ko je najmanje lep od prisutnih gostiju? Ja. Ko je najmanje lep u studiju? Hoćemo li ovako, mi ćemo najljepšeg da navedemo. Ne, najmanje lep. Ovo nije red. Pa jeste. Ja sam baš imao dobru ideju. Okej, ajde, okej, urede, urede. Katarina, šta se slažeš? Da sam ja najmanje lepo u studiju. Zato što si postao i ovako pitanje. Definitivno, ja. Dobro. Da, ovo je malo neprijatno. Baš i neprijatno. Jeste, pa sve je neprijatno. Kao i većina stvari u ovoj. Ogi, hvala ti, Elma. Pozdravio bih Triple M ekipu i zahvalio na posljednjem gostovanju u emisiji. Triple M ekipu. Bravo, idemo dalje. Mensure, šta si napisao? Katarina. Ali ovo je kontraefekat. Dobro. Najmanje lep. David. Jašta. Jašta. Vanja. Pa nemam. Ja mislim, neka bude... David. David. A znam, on neće da se ljuti. Brate, dobro. Ajmo sljedeći pitanje. I molim vas, odgovarajte ozbiljno. Koliko vaše mišljenju najmanje vodi računa o svojoj higijeni? Ovdje? Ovdje. To da znamo. Dobro, vi za drugari možda i znate među sobom. Mi znamo. Sad ja bi vam naveo ođe 20 njih. To verujem, to verujem. Niko. Dobro, ne morate na ovo, ajde, daj, mnogo ste mi. Ko je najveća sipsa? E, ajmo ovo sad ozbiljno. Evo pravog pitanja, ko je najveća sipsa od vas ovdje? Šta mislite? Za šta? Za lovu.
Za lovu? Da, da. Izvini, a zašto? Za emocije? Ogi, mnogo škatljiva pitanja, teška pitanja, a ja ove ljude ne poznam. Pa šta misliš ovako? Na vizu? Ja nisam govorio tri rečenice. Može li da bude i ko ne zna sa parama, ko troši pare tako da kao da ne zna? Da. Ja. Evo, ja sam. Pa ne smeš sebe da pitaš. Sebe, ja. Kad sam ja. Kad sam danas tipsa za vrata, nisam mogu da uđem u zgradu od nje. Eto. A ja mogu da sam naveo, nek bude najbahati. Uvek. Dobro. Taj nek bude najbahati potrošač. Između ostalo. Ja sam potrošač i meni svi u porodici komentarišu da ja ne znam da brojim i ne znam u pare. Tako da, ako svi kažu, ja im verujem. Dobro, okej. Ne ide ti ovo. Ne vredi, ne vredi, mnogo ste. Pa kad se pitanje, se meni postavio pitanje. Teo sam da vas... Pa ja ne znam ove ljude, kako ne znam koje stipse. Daj, brate, neko pitanje s kojim bi djevojkom od trenutno prisutnih u studiju najviše proveli noć. S kojom devojkom prisutnih u studiju biste... Samo mikrofon, mikrofon. Gdje ti je mikrofon? Evo. Evo, reci, Mensur postavlja pitanje. Ne, evo, svi odgovorimo na... Sa kojom bi najprije djevojkom večeras prisutno u studiju proveli 24? Izvinite, jesam ja devojka? Ja sam vas naveo tako. Ajde, izvolite, napišite, odgovorite. Ali budite, molim vas, ljubi vas, bratite. Pa čekaj, kako devojka odgovorite? Da, eto ti vuče još neprijatnih pitanja. Ne, djevojke ne, ovo je pitanje za muškarca. Sam je čovjek. Nakon tog pitanja... On sam sebi postavlja pitanje. Možda bi djevojka s djevojkom, pa ne možda. Može nakon toga djevojke muškarca. Ali idemo iskreno, ono, niko to, to se možda nikad neće desiti. Ja se izvinjam što ustajem. Mogu ja malo da se nastavim. Da ne bude ono kao trik pitanja. Otero se čovjeka iz emisije. Dobro, Mensure, evo, odgovori ti, povuci. Evo, Mensure, nek odgovori. Odgovori za sve nas! Odgovori za sve nas! Ja sam postavio pitanje, hoće da odgovore svi sad. On hoće, to smo k sebe, bre, govorili. Dajte, nek odgovori za sve nas, mi slažemo. Nego Selena, evo ja odgovori. Evo. Ne. A mislim da svi znamo isti odgovor, ajde. Evo, ajde. Ti bi, znači, proveo 20... Dugo se piše! Dugo se piše! Sa šta se rekao? Pa šta se? Katarina, evo sad ja sam posjetiš. Evo, pitanje za Katarinu. S kojim muškarcem u studiju bi provela najradije 24 sata? Kako se suraviš taj? Ali možeš, pazi, šta znači 24 sata? Može večera. Dobro, da, može druženje. Mike, samo mikrofon. Šta moraš mikrofon tu? Može biti druge, pardon, izvijem. Večera sa doručkom. Večera sa doručkom. Najviše, ono, vino uz večer. Jeste čuješ ja rekao, večera sa doručkom. Ali pazi, da, budi surovo. Katarina, s kojim muškarcem u studiju ti provela 24 časa? Zbog sebe postavio pitanje. Ko bi te najbolje zabavio, najviše neprijao i tako to. To je najbliži tvom temperamentu. Da li možeš dati odgovor ili ne? Dobro, okej, znam bre. Budi cool. Večera sa doručkom ili doručak? Samo nemoj izabrati koliko ima najviše para. Možeš ti pa meni. Ne. Odmah ispoje čepa. Doručak. Ako ćemo toga, ispadam odmah. Čekaj. Ko ima najviše para, ja ispadam odmah. Ništa to. Ček. Darko! Darko je! Ženo, ja nemam... Darko, zavidim ti, brate. Ženo, ljubamo na sebe. U istom firmi, ali... E, ako je zbog firme, onda... Ista firma sad. Ajmo, ti si sad. Naredno. Ne, ovo je bilo, ne. Ne, stop. Ovo ipak nije sad. Izvijavam se. Dajte mi te table. Dajte mi te table. Sad ćete da pevate. Glava mi je pukao, mozak mi je pukao. Zašto si nervozan? Da li smo izdrgljali? Ovo je grob. Da nije lepo Mensur pravo pitanje postavio, sve bi propalo. Da, on sam zbog sebe postavio.